Radoje Domanović, vođa. Braćo i drugovi, saslušao sam sve govore, pa vas molim da i vi mene čujete. Svi nam govore i razgovori ne vrede dokle god smo mi u ovom neplodnom kraju. Na ovoj prljuši i kamenu nije moglo rađati ni kad su bile kišne godine, a kamoli na ovakvu sušu kakvu valjda niko nikad nije zapamtio. Dokle ćemo se ovako sastajati i prazno razgovarati? Stoka nam polipsa bez hrane, a još malo pa će nam i deca skapavati od gladi zajedno s nama. Mi moramo izabrati drugi način, bolji i pametniji. Ja mislim da je najbolje da mi ostavimo ovaj nerodni kraj, pa da se krenemo u beli svet, da tražimo bolju i plodniju zemlju, jer ovako se više ne može živeti. Tako je govorio nekad na nekom zboru, iznemoglim glasom, jedan od stanovnika nekog neplodnog kraja. Gde i kad je ovo bilo, to se mislim ne tiče ni vas ni mene. Glavno je da vi meni verujete da je to bilo negde i nekad u nekom kraju, a to je dosta. Ono do duše, nekad sam držao da nam celu ovu stvar ja sam od nekud izmislio, ali malo po malo oslobodih se te strašne zablude i sad tvrdo verujem da je sve ovo što ću vam sada ispričati bilo i moralo biti negde i nekad. I da ja to nikad i ni na koji način nisam ni mogao izmisliti. Slušaoci bleda i spijena lica, tupa, mutna, gotovo besvesnog pogleda, sa rukama pod pojasom, kao da oživeše na ove mudre reči. Svaki je već sebe zamišljao u kakvom čarobnom rajskom predelu gde se mučan i trudan rad plaća obilnom žetvom. Tako je, tako je, zašuštaše iznemogli glasovi sa sviju strana. Jel blizu? Ču se razvučen šaptat iz jednog ugla. Braćo, otpoče opet jedan govoriti malo jačim glasom. Mi moramo odmah poslušati ovaj predlog, jer ovako se više ne može. Radili smo i mučili smo se, pa sve uzalud. Odvajali smo i od usta svojih te sejali, ali naiđu bujice pa snesu i seme i zemlja savrleti i ostane go kamen. Hoćemo li mi večito ovde ostati i raditi od jutra do mraka, pa opet biti i gladni i žedni i goli i bosi? Moramo poći i potražiti bolju, plodniju zemlju, gde će nam se mučan trud nagrađivati bogatim plodom. Da pođemo, odmah da pođemo, jer se ovde živeti ne može. Zašušta šapat i masa pođe nekud ne misleći kuda. Stanite, braćo, kuda ćete? I opet je onaj prvi govornik. Moramo ići, ali se tako ne može. Mi moramo znati kuda idemo, inače možemo propasti gore mesto da se spasemo. Ja predlažem da izaberemo vođu, koga svi moramo slušati i koji će nas voditi pravim, najboljim i najprečim putem. Da izaberemo, odmah da izaberemo, ču se sa sviju strana. Sad tek nastade prepirka, pravi haos. Svaki govori i niko nikog ne sluša. Niti išta može čuti. Zatim se počeše odvajati u grupice, svaka šuška nešto zase, pa i grupice prskoše i uzeše se za ruke sa dva i dva, te jedan drugom govori i dokazuje, vuče jedan drugog za rukave i meće ruku na usta. Opet se sastanu svi i opet svi govore. Braćo, istače se jednom jedan jači glas i nadmaši ostale promukle tupe glasove. Mi ovako ne možemo učiniti ništa. Svi govorimo i niko nikog ne sluša. Biramo vođu. Pa kako bi to između nas i mogli izabrati? Ko je između nas putovao da zna putove? Mi se svi dobro znamo i ja se prvi ne bih smeo sa svojom decom poveriti nijednome ovde na ovom zboru. Nego kažite vi meni koji poznaje onoga putnika tamo još i od jutro sedi u hladu kraj puta. Nastade tišina. Svi se okretoše nepoznatome i uzeše ga meriti od glave do pete. Čovek onaj srednjih godina, mrka lica, koji se gotovo i ne vidi od duge kose i brade, sedi, ćuti kao i dotle i nekako zamišljeno lupka debelim štapom po zemlji. Juče sam ja video ovog istog čoveka sa jednim dečakom. Uhvatili se za ruke i idu ulicom. Sinoć onaj dečko otišao nekud kroz selo, a ovaj je sam ostao. Ostavi, brate, te sitnice i ludorije da ne gubimo vreme. Ko je daje, on je putnik iz daleka. Čim ga niko od nas ne zna, te sigurno zna dobro najpreči i najbolji put da nas povede.
Kako ga ja cenim, izgleda da je vrlo pametan čovek, jer je neprestano ćuti i misli. Drugi bi se brzoplet već 10 puta do sad umešao među nas ili počeo razgovor ma s kim, a on toliko vremena sedi sam samcat i samo ćuti. Da bome, ćuti čovek i misli nešto. Ta ne može biti drugi nego da je vrlo pametan. Zaključiše i ostali, pa uzeše opet zagledati stranca i svaki na njemu i njegovu izgledu otkri poneku sjajnu osobinu, poneki dokaz njegove neobično jake pameti. Ne provede se mnogo razgovora i svi se saglasiše da bi najbolje bilo da umole ovog putnika kojim je, kako vele, sam Boga poslao, da ih povede u svijet da traže bolji kraj i plodniju zemlju, da im bude vođa, a oni da ga bezuslovno slušaju i pokoravaju mu se. Izabraše iz svoje sredine desetoricu koji će otići strancu te im izneti pobude zbora i svoje bedne prilike i umoliti ga da se primi za vođu. Otiđoše ona desetorica, pokloniše se smerno pred mudrim strancem i jedan od njih uze govoriti o neplodnom zemlještu njihova kraja, o sušnim godinama, o bednom stanju u kome se nalaze i završi ovako. To nas nagoni da ostavimo svoj kraj, svoje kuće, pa da pođemo u svijet tražiti bolji zavičaj. I baš sad kada padosmo na tako srećnu misao, kao da se i Bog smilova na nas te nam posla tebe, mudri i vrli stranče, da nas povedeš i spaseš bede, mi te u ime svih stanovnika molimo da nam budeš vođ. Pa kud god ti, mi za tobom. Ti znaš putove, ti se svakako rođen i u srećnijem i u boljem zavičaju. Mi ćemo te slušati i pokoravati se svakoj naredbi tvojoj. Hoćeš li, mudri stranče, pristati da spaseš tolike duše od propasti? Hoćeš li nam biti vođa? Mudri stranac za sve vrijeme tog dirljivog govora ne podiže glavu. Ostade do kraja u istom položaju kako ga i zatekoše, oborio glavu, namršten, ćuti, lupka po zemlji i misli. Kad se govor završi, on ne menjajući položaj kratko i lagano procedi kroz zube. Hoću. Možemo li dakle poći s tobom i tražiti bolji kraj? Možete, produži mudri stranac ne dižući glave. Sad nastade oduševljenje, izjave zahvalnosti, ali na to mudri starac ne redeće ni riječi. Saopštiše zboru srećan uspjeh dodajući kako će tek sad velika pamet leži u tom čoveku. Nije se ni makao s mjesta, niti glave podiže, bar da vidi kako mu ko govori, samo ćuti i misli. Na sve naše govore i zahvalnosti svega samo je dve reči progovorio. Pravi mudrac, retka pamet, povikaše veselo sa sviju strana, tvrdeći kako ga je sam Bog kao anđela s neba poslao da ih spase. Svaki bejaše tvrdo uveren uspjeh pored takvog vođe, pa ga ništa na svijetu ne bi moglo razuveriti. I tako na zboru bi sad utvrđeno da se krene još sutra zorom. Sutradan se iskupi sve što imaše od važnosti da pođe na daleki put. Više od 200 porodica dođe na urečeno mjesto, a malo ih je još i ostalo da čuvaju staro ognjište. Tužno je pogledati tu masu bednog stanovništva koje ljuta nevolja nagoni da napusti kraj u kome su se rodili i u kome su grobovi predaka njihovih. Lica njihova koštunjava iznemogla suncem opaljena, patnja je dugim nizom mučenih godina ostavljala traga na njima i izrazu dala neke slike bede i gorkog očajanja. Ali se u ovom trenutku u njihovim očima ogledaše prvi zračak nade, ali i tuge za zavičajem. Po nekom starcu se slila suzani smežurano lice, uzdiše, očajno vrti glavom sa puno neke slutnje, a radije bi ostao da pričeka još koji dan, pa da i on ostavi kosti u tom kršu nego li da traži bolji zavičaj. Mnoge od žena glasno nariču i opraštaju se sa umrlima kojima grobove ostavljaju, ljudi se otimaju da se i sami ne bi raznežili i viču. Dobro, hoćete li da i dalje gladujemo u ovom prokletom kraju i da živimo po ovim uđaricama? A i oni bi sami čisto hteli da se ceo taj prokleti kraj i odne bedne kućice ponesu, da se može kako sa sobom. Graja i galama kao u svakoj masi, uznemireni ljudi i žene, a i deca što ih majke nose na leđima. U ljuljkama udarila u ciku, uznemirila se nekako čak i stoka.
Stoke malo imaju, ali tu je poneka kravica, poneko mršavo čupavo kljuse sa velikom glavom i debelim nogama na koga su svi natovarili vazda nekih ponjava, torbi ili po dve, tri vreće preko samara. Pa se siroto gotovo po teretom, a opet ne drži u sili pa zadrže pokad što. Neki opet natovarili magare, dečurlije vuče pse o lancima. Tu je dakle razgovor, vika, psovka, kuknjava, plač, lavež, pa čak i jedan magarac dva, tri puta njaknuo. Ali vođa ne reče ni reči. Kao da ga se cijela ta masa i vreva ništa ne tiče. Pravi mudrac. On jednako sedi oborene glave, ćuti i misli. Ali ako tek pljucne pod kad, to mu je sve. Ali ako mu je baš kakva držanja popularnosti narasla tako da je svaki bio u stanju skočiti što kažu za njim i u vatru i vodu. Među mnogima mogao se čuti otprilike ovakav razgovor. More, srećni smo te, naiđo smo na ovakvoga čoveka. Da smo bez njega pošli, ne dao Bog, zlo i naopako, propali bismo. To je pamet, moj brate, samo ćuti. Reč još nije progovorio. Reći će jedan po pogleda sa strahopoštovanjem i ponosom u vođu. Šta ima da govori? Ko govori, taj malo što misli. Mudar čovek, razume se, pa samo ćuti i nešto misli. Dodade drugi, pa i on sa strahopoštovanjem pogleda vođu. Pa nije ni lako voditi ovoliki svet i mora da se misli kad je primio na sebe toliku dužnost. Opet je prvi. Dođe vreme polasku. Čekali su malo, ne bili se još ko prisatio da pođe sa njima, ali kako nikog ne beše, nije se moglo dalje oklevati. Hoćemo li krenuti? Pitaju vođu. On ustade bez reči. Uz vođu se odmah grupisaše najodvažniji ljudi da mu se nađu u nesrećnom slučaju i da ga čuvaju da mu se ne bi desila kakva opasnost. Vođa svojski namršten, oborene glave, koraknu nekoliko puta mašući dostojanstveno štapom ispred sebe, a masa krene za njim i viknu nekoliko puta. Živeo! Vođa koraknu još nekoliko koraka i udario plot od opštinske zgrade. Tu naravno stade on, stade masa. Vođa se izmače malo i lupi dva, tri puta štapom po plotu. Šta ćemo? Pitaju. On ćuti. Šta ćemo? Obaljuj plot, to ćemo. Vidiš da čovek daje štapom znak šta treba raditi, viknuše oni što su uz vođu. Eno vrata, viču deca i pokazuju vrata koja su ostala na protivnoj strani. Ps, mir, deco, budi Bog s nama šta se čini, krste se neke žene. Ni reči, on zna šta treba, obaljujmo plot. Za tili časak puča plot kao da ga nije bilo. Prođaše. Nisu makli ni 100 koraka, a vođa zapade u neki veliki trnjak i zastade. S mukom se iščupa natrag i uze štap, udari to levo te desno, stoje svi. Šta je sad opet? Viču oni pozadi. Da se probija trnjak, viknuše opet oni uz vođu. Evo puta iza trnjaka, evo puta iza trnjaka, viču deca pa i mnogi ljudi iz pozadine. Eto puta, eto puta. Rugaju se gnevno oni uz vođu. Ali ko zna kud vodi slepci jedni? Ne mogu svi zapovedati. On zna kud je bolje i preče. Provaljujmo trnjak. Navališe provaljivati. A jao, zavapi poneko kome se trn zabi u ruku ili ga šine ostruga po ruci. Nema, brajko, ništa bez muke. Valja se i pomičiti ako muslimo uspeti. Odgovaraju na to najodvažniji. Probiše posle mnogih napora trnjak i pođoše dalje. Išli su tako neko vreme i naiđoše na neke vrljike. Obališe i njih, pa pođoše dalje. Malo su prešli toga dana jer su još nekoliko manjih sličnih prepona morali savlađivati. Ali uz mršavu hranu jer je neko poneo suva leba i nešto malo smoka uz hleb, poneko samo leba, da bar ovde onde zalaže glad, a poneki ni hleba nije imao. Dao Bog još letnje vreme, te se bar gdegde nađe koja voćka. Prvi dan tako pređoše malo i osjećahu mnogo umora. Opasnosti velike ne ukazaše se, pa i nesrećnih slučajeva ne beše. Naravno da se pri tako velikom preduzeću ovo mora računati u sitnice. Jednu ženu ošinu trn po levom oku, te je previla vlažnu krpu, jedno dete udarila vrljike preko nožice pa hramlje i jauče, jedan starac se sapleo na ostrugu, pao i uganuo nogu, previli su mu tucan crni luk, a on junački trpi i bol i dalje odvažno ide za vođom oslanjajući se na štap.
Mnogi su do duše govorili da Čiča laže kako je uganuo nogu, već se samo pretvara jer je rad da se vrati natrag. Najzad, malo ko da nema trn u ruci ili da nije ogreben po licu. Ljudi junački trpe. Žene proklinju čas kad su pošle, a deca ko deca naravno plaču jer ne pojme kako će se bogato nagraditi ta muka i bol. Na preveliku sreću i radost sviju, vođi se ništa nije desilo. Ono ako ćemo pravo njega najviše i čuvaju, ali tek tek ima čovek i sreće. Na prvom konaku se pomoliše i zahvališe Bogu što su prvi dan srećno putovali i što im se vođi nije nikakvo pa ni najmanje zlo dogodilo. Zatim će uzeti reč jedan od one grupe najodvažnijih. Preko lica mu stoji masnica od ostruge, ali on se na to ne osvrće. Braćo, počeo on, evo smo, hvala Bogu, već jedan dan prevalili srećno. Put nije lak, ali moramo savladati junački sve prepone. Kad znamo da nas ovaj mučni put vodi sreći našoj, neka nam Bog milostivi sačuva vođu od svakog zla i da nas i dalje ovako uspešno vodi. Sutra ću izgubiti, ako je tako i ovo drugo oko, progunđa ljutito ona žena. A jao, noga, prodera se Čiča oslobođen tom primedbom ženinom. Deca već stalno kenjkaju i plaču, jedva ih majke utišavaju da bi se čule reči govornikove. Jest, izgubit ćeš drugo oko, planu govornik. Pa neka oba oka izgubiš. Ništa to nije da jedna žena izgubi oči za oko veliku stvar. To je sramota. Misliš li dobro i na sreću svoje dece? Neka polovina nas propadne za ovu stvar, pa ništa. Čudna mi čuda jedno oko. Šta će ti oči kad ima ko za nas da gleda i vodi na srećne? Valjda ćemo zbog ovog tvoga oka i Čičine noge napustiti ovo plemenito preduzeće. Laže Čiča, laže Čiča, pretvara se samo da se vrati, čuše se glasovi sa sviju strana. Kome se braćo ne ide, opet je govornik, neka se vrati, a ne da kuka i buni druge ljude. Što se mene tiče, ja ću za ovim mudrim vođom ići dok me traje. Svi ćemo za njim dok nas traje. Vođa je ćutao. Ljudi ga opet uzeše zagledati i šaputati. Samo ćuti i misli, mudar čovjek. Gle kako je njemu čelo, i namršten jednako, ozbiljan, kuražan vidi se po njemu, kuražan mani ga, plot, vrljike, trnjike, sve se to krši, samo tek namršten onako lupi štapom i ne govori ništa, a ti onda gledaj šta ćeš. Tako prođe prvi dan, a sa istim uspehom prođe još nekoliko dana. Ništa od veće važnosti, samo sitnije prepone, stropštaju se u jendek, u jaruge, udare na vrzinu, na ostrugu, na bocu, slomi se po nekoliko njih nogu ili ruku, razbije po nekoj glavu, ali se sve te muke podnose. Neki su starci propali, ali su stariji bili. Pomrli bi da su kući sedeli, a kamoli na putu, rekao je onaj govornik, te hrabrio svijet da ide dalje. Nekoliko manje dece od godinu, dve dana propalo je, ali stegli su srce roditelji jer je tako Bog hteo, a i žalost je manja što su deca manja. To je manja žalost, a ne dao Bog da roditelji dočekaju da gube decu tek kad prispeju za udaju i ženitbu. Kad je tako suđeno, bolje što pre, jer manje i žalosti, tešio je opet onaj govornik. Mnogi hramlju i gegaju se, neki zavili marame preko glave i hladne obloge metnuli na čvoruge, neki nose ruku u marami, sve se podrpali i pocepali, pa ih više oni dronjci s odela, ali ipak se ide srećno dalje. Sve bi to lakše podnosili, ali ih je glad često mučila. Ali napred se mora. Jednog dana se desi nešto važnije. Vođa ide napred. Uz njega najodvažniji, manje dvojica, za njih se zna gde su. Opšte je mišljenje da su izdali i pobegli. Jednom je prilikom onaj govornik i govorio o njihovom sramnom izdajstvu. Malo ih je koji drže da su propali u putu, ali ćute i mišljenje ne kazuju da se svijet ne plaši. Pa onda redom ostali. Na jedarec se ukaza grdno velika i duboka kamenita jaruga. Pravi ambis. Obala tako strma da se nije smelo ni kročiti napred. I odvažni zastadoše i pogledaše vođu.
On oborene glave, namršten i zamišljan, ćuti i odvažno korača napred, lupkajući štapom pred sobom, to levo, to desno, po svom poznatom običaju, a toga je, kako mnogi vele, pravilo još dostojanstvenijim. Nikoga on ne pogleda, ništa ne reče, na njegovom licu nikakve promjene ni traga ni straha, a sve bliže Ambisu. Čak i oni najhrabriji od najhrabrijih došli u licu bledi kao krpa, a niko ne sme ni reći da primeti pametnom, oštrom i odvažnom vođi. Još dva koraka pa je vođa do Ambisa. U smrtnom strahu razgoračenih očiju stuknuše svi. A najodvažniji taman da zadrže vođu, pa makar se ogrešili o disciplinu, a on u tom koraku jedan put, drugi put i strmeknu se u jarugu. Nastade zabuna, kuknjava, graja, ovlada strah. Neki počeše bežati. Stanite, kuda ste nagli, braćo? Zar se tako drži zadata reč? Mi moramo napred za onim mudrim čovekom, jer on zna šta radi. Nije valjda lud da sebe upropasti. Napred za njim. Ovo je najveća greška, ali možda i posljednja opasnost i preprana. Ko zna još tu iza jaruge da nije kakva divna plodna zemlja koju je Bog nama namenio. Napred samo, jer bez žrtava nema ničega. Tako izgovori onaj govornik i koraknu dva koraka napred, te ga nestade u jaruzi. Za njim oni najodvažniji, a za ovima jurnuše svi. Kuknjava, stenjanje, kotrljanje, ječanje po strmoj obali i one grdne rupčage, bi se zakleo čovjek da niko živa, kamoli zdravi čitavi zići, ne može iz tog Ambisa. Ali tvrd je čovečiji život. Vođa je imao retku sreću da se pri padu zadržao kao i uvek na nekom žbunu te se nije povredio, a uspio je da se polako iskobelja i izađe na obalu. Dok se dole razlegaše kuknjava i lelek ili se čujaše potmulo stenjanje, on sjeđaše nepomičan. Ćuti samo i misli. Neki dole ugruvani i rasrđeni počeše ga i psovati, ali se oni na to ne osvrtaše. Koji su se srećnije skotrljali i zaustavili se na džbun ili drvo, počeše s mukom silaziti iz jaruge. Neko je slomio nogu, neko ruku, neko razbio glavu, pa ga krv zalila po licu. Kako ko? Tek niko čitav sem vođe. Gledaju vođu mrko, popreko i stenju od bola. A on ni glave da digne. Ćuti i misli kao svaki mudrac. Prošlo je još vremena. Broj putnika sve manji i manji. Svaki dan odnese po nekog. Neku su napuštali takav put i vraćali se natrag. Od velikog broja putnika zaostade još 20. Svakom se očajanje i sumnje ogleda na mršavu i iznemoglu licu od napora i gladi, ali niko ništa ne govori. Ćute kao i vođe i idu. Čak i onaj vatreni govornik maše očajno glavom. Težak je put to bio. Iz dana u dan se i od ovih poče smanjivati broj i ostade desetak druga. Lice još očajnija, a cijelim putem se mjesto razgovora čuje kukanje i ječanje. Sad više behu nakaze nego ljudi. Idu na štakama, obesili ruke o marame što su vezane oko vrata, na glavi sila od prevoja, obloga, tiftika. I ako bi baš i htjeli prinositi nove žrtve, nisu mogli, jer na tijelu gotovo i ne beše mjesta za nove rane i uboje. Izgubili su već i veru i nadanje, i oni najodvažniji i najčvršći, ali idu ipak dalje, to jest muče se na neki način sa teškim naporima uz kukanje od bola. Pa i šta bi, kad se natrag ne može? Zar tolike žrtve, pa sad napustiti put? Smračilo se. Gegaju se tako na štakama, dok tek pogledaše, a vođe nema pred njima. Još po jedan korak, pa svi opet u jarugu. A jao noga, a jao majko, ruka, a jao razleže se kuknjava. A zatim samo krkljanje, ječanje i stenjanje. Jedan je potmuo glas, psovao čak i dičnog vođu, pa umuče. Kad je svanulo, a vođa sedi isto onako kao i onog dana kad ga izabraše za vođu, na njemu se ne opažaju nikakve promjene. Iz jaruge je izbavulje onaj govornik, a za njim još dvojica. Obazreše se oko sebe onako nagrđeni i krvavi da vide koliko ih je ostalo, ali samo je još njih dvojica.
Smrtni strah i očajanje ispuni njihovu dušu. Predeo nepoznat, brdovit, go kamen, a puta nigde. Još pre dva dana su prešli preko puta i ostavili ga. Vođa je tako vodio. Pomisliše na tolike drugove i prijatelje, na toliku rodbinu koja propade na tom čudotvornom putu, pa ih obuze tuga jača od bola u osakaćenim udavima. Gledah u rođenim očima svoju rođenu propast. Onaj govornik priđe vođi i poče govoriti iznemoglim ustreptalim glasom, punim bola, očaja i gorčine. Kuda ćemo? Vođa ćuti. Kuda nas vodiš i gde si nas doveo? Mi se tebi poverismo zajedno sa svojim porodicama i pođo smo za tobom, ostavivši kuće i grobove naših predaka, ne bismo li se spasli propasti u onom neplodnom kraju, a ti nas gore upropasti. 200 porodica povedo smo za sobom. A sada prebroj koliko nas je još ostalo. Pa zar niste svi na broju? Procedi vođa, ne dižući glave. Kako to pitaš? Digni glavu. Pogledaj, prebroj koliko nas ostade na ovom nesrećnom putu. Pogledaj kakvi smo i mi što ostado smo. Bolje da nismo ni ostali nego da smo ovakve nakaze. Ne mogu da pogledam. Zašto? Slep sam, nastade tajac. Jesi li u putu vid izgubio? Ja sam se i rodio slep. Ona trojica oboriše očajno glave. Jesenji vetar strahovito huči planinom i nosi uvelo lišće. Po brdima se povila magla, a kroz hladan, vlažan vazduh šušte gavranova krila i razleže se zloslutno graktanje. Sunce sakriveno oblacima koji se kotrljaju jure žurno nekud dalje, dalje. Ona se trojica zagledaš u smrtnom strahu. Kuda ćemo sad? Procedi jedan grobnim glasom. Ne znamo.